Ćao, ja sam Rale, ovo je moja kuhinja i danas kuvamo brzu hranu, pileći paprikaš. Zašto brza hrana? Zato što je čas posla gotov, ne zahteva mnogo truda i onako lepo je jelo da se jede na kašiku i vrlo je zgodan kad niste u prilici ili vas mrzi da kuvate nešto mnogo, čas posla se sredi pileći paprikaš. E sad, od onoga šta nam treba? Naravno, treba nam piletina. Meni je nekako slatko da pileći paprikaš pravim od krilaca. Mnogi drugi prave od većeg dela pileta, batkovi, karabatkovi, belo meso, a meni je nekako slatko od krilaca da ga pravim. Od drugih sastojaka crni luk, krompir, so. Ovde ima mešavinu peršuna i mirođije, lorber, crni biber u zrnu, aleva paprika, svinjska mast, beli luk. Oni koji ne vole svinjsku mast ili ne koriste svinjsku mast, ovo naravno sve mogu da odrade na ulju bez ikakvog problema. I ovo je jedno od onih jela koje, bar sam ja svojevremeno, naučio vrlo rano da kuvam i to je, pa neću da kažem prostačko jelo, mislim glupo bi bilo tako ga nazvati, ali to je ono jelo gde su mnoge kuće, kad sam ja bar bio mali, mirisale na paprikaše i to je nekako, onako to mene nekako vezuje za detinjstvo, a u suštini je sasvim okej ko voli da sebi pripravi paprikaš. Razne su varijante paprikaša. Koliko ljudi, toliko čudi i toliko recepata za pileći paprikaš. Ja ga kuvam na ovaj način, što naravno nikoga od vas ne obavezuje da ga kuvate na takav način. Jednostavno, svako treba da gradi svoj stil i svoj način kuvanja, svoj ukus. I u tome i jeste čar kuvanja. Svako treba sebi da ugađa i da pravi ono što se njemu jede, onako kako se njemu jede. Rest ovoga se završava na šporetu. I prvo ćemo rastopiti mast. Opet kažem, ko ne voli ili ne koristi svinjsku mast iz bilo kog razloga, sve ovo vrlo legitimno se odradi sa uljem. Prvo sam u mast stavio biber i lorber da puste svoje ulja etarska i onda ide lukac. I sad na tihoj vatri ćemo dinstati luk. Nećemo soliti jer ne želimo da luk prerano pusti svoje sokiće. Hoću da i luk ima jaku aromu kad bude gotovo sve. Tako da neka ovo malo sad na jako tihoj vatri uči zanat. Posle ćemo ubaciti krilca i njih ćemo takođe prvo prodinstati pa ćemo kuvati. Neka ovo radi svoj posao. Luk je lepo ostaklio i sad dodajemo krilca. Kožurom na dole za početak. I kad ovo pravite prema veličini šerpe, odredit ćete koliko vam helikoptera treba da bi imali dovoljno krilaca. Čekaj da smestimo sva krilca. Smestimo sva krilca. Biće tu mesta. Ovdje će biti malo mesta.
I evo ga, repni rotor, onaj mali. Prvo prodinstamo krilca s obe strane. I prvo sa strane gdje je kožura, onda ih okrenemo sa druge strane. Kad posive, onda ćemo tek naliti vodu. Evo su. Krilca s jedne strane, sad ih lepo isprevrćete. Sad ovo više ne mogu da radim prstima. Malo je vruće. Ali cilj je da ih lepo isprevrtete sve. Da se ona malo prodinstaju sa druge strane. Onda ćemo, kad se prodinstaju, naliti vodu i dodati ostatak začina i onda ćemo poklopiti i pustiti da se to lepo krčka na tihoj vatri. Sve radimo na tihoj vatri. Krilca su se i sa druge strane prodinstala i nalivamo vrele vode da ne prestane kuvanje i dodajemo preostale začine. Aleva paprika, jer ovo je paprikaš. Paprikaš bez paprike nije paprikaš. Ovdje je mešavina peršunovog lista i mirođije i dodat ćemo malo naše domaće začinske soli koju sam pravim. Ima i emisije o tome i sad lepo ovo promešate. Poklopite. Ćao. Pola sata na laganoj vatri, pa ćemo da vidimo kako nam se razvija situacija. Ugasili smo plin jer je paprikaš gotov. Kako znate da je paprikaš gotov? Vrlo jednostavno. Uzmete kokčicu od pileta i ako možete ovako fino da izvučete iz krilca, to znači da je paprikaš gotov. Ovo je tako dobro. Ne vredi, ovo mora da se proba. Mora da se proba. Lep, gust, fini pileći paprikaš. Najbolje je da ga servirate sa krompirom ili sa krompirovim noklicama, ali i krompir i noklice kuvajte i poslužite pred sam ručak ili večeru ili kad god. Jer ako krompir kuvate zajedno sa paprikašem, onda morate sve da pojedete, jer krompir ne trpi da ga posle vratite u frižider pa čekate sutra. Ovako je mnogo jednostavnije. Koliko vas ima, toliko krompira, pa svako sebi neka sipa. Inače, pošto u ovome nema zaprške, jer ja nisam ni nešto specijalno ljubitelj zaprške, ovo mogu ovako pripremljeno da jedu i ljudi koji vode računa o količini ugljenih hidrata, pa stoga ne jedu krompir. Njima bih preporučio integralnu testeninu. Sasvim to lepo može da se posluži kao dodatak ovom paprikašu i eventualno salata neka koja bi bila nakisela, prolećna, lagana, čisto da vas odmori od paprikaša. Tako da, ako vam se ovaj recept dopao, probajte i sigurno ćete uspjeti ovako da skuvate sebi jako lep paprikaš. Ako vam se dopao recept, pretplatite se na kanal i bit će još ovako lepih emisija raznoraznih. Tako da, prijatno vam bilo, a i prijatno nama.